pričali, ne mogu da verujem da su ovakve komentare dali na ovu situaciju. I mislila sam da se ne ubacujem previše, da sutra na nominacijama kažem, ali imaću i šta da kažem sutra. Mogu da ti kažem da je za mene Aleksandra najveći šljam za druge ove. Najveći šljam. Prvo, Aleksandra svaljuje na Dejana, a sama je rekla da je niko nije cenio, poštovao i voleo. Marija, ne čuješ dobro. Moraju da te odvedu kod kuću. Kao što je cenio i poštovao Dejan. Ja ti kažem, Dejan nije kriv, nego sam ja kriva. A ti si jedno čekala ovo da se desi, da možeš da pričaš. Ali drago mi je. Ima mnogo većih svojih problema koja bi možda trebala da rešiš. Ja ne znam ko je očekivao da Aleksandra, ova guska s ovim repom, ostane verna. Ja ne znam ko je očekivao to. Znači da su ljudi glupi kad su nju mogli tako da precene. Ja sam odmah znala, samo sam čekala moment kada će da se desi. Niti je bila iskrena u ljubavi prema Dejanu. Nikada ga nije volela. Koristila je reality priču prošle sezone da bi bila bitna. Dejana nikada nije volela. Ušla je ovde, isto kao folirant, da ga mnogo voli, da je mnogo lepa veza i da jeste. Šta si pokazala? Ono što sam ja očekivala od nje. Za mene je ona najgluplja devojka koja je ikada ušla u reality. Poznavajući Filipa Cara, sa kojim je bila u Zadruzi 4 i na osnovu toga da on igra, znači on pre nego da uđe u reality, osmisli plan koga se drži i ide ka tome i dok ne ispuni svaki svoj cilj, on ne staje. Filip Car ne staje. Prošle sezone je Filip zacrtao da kaže da ima najveću priču, da je zaljubljen u udatu ženu, nije bio zaljubljen i njemu je bilo, znači, to satisfakcija da se u toj priči on pronađe i da on... E, ali Marija sad priča jedno, a meni pri tri dana priča tebe Dejan nije voleo. On je s tobom bio isključivo zato što je Dalila bila sa Carem da ima tu neku uteku. Šta će ti takav muškarac? Ti si za jakog muškarca. Vidiš Filipa, on je dobar dečko, divan dečko. A pre toga mi pakovala Zvezdana, oženjenog čoveka. Ona zna kako je Dalila prošla prošle sezone. I čovek koji je... Kako kaže ona, najviše cenio i poštovao, zada takav udarac, dupli, sa istim čovekom. E, to je poštovanje. Tako možeš da očekuješ od ovih sa ulice koje pokupiš. Znaš šta ona voli? Ona voli, dođi vamo, stani tu, mršpička ti materina, šutni u dupe i to je. Znači, Marija, mislim da ti to voliš, zato što sam čula neke priče iz tvoje porodice, ali neću potencirati na tome, pre bih rekla da ti to voliš, znaš. Ovo je katastrofa. Znači, napravo, ja ne znam šta je, ali ona za mene odron. Od prvog dana, kako se pojavila u realitiju i u ovoj sezoni, nikada neću ostaviti ovde mog dečka. Meni kaže na vratima, ja kažem, nećeš ovde, ona, neću ni napolju. Ja je gledam, Bože, reko, kojoj veruje? Ne znam ko je poverovao u to. Prvo, nesvesno, znači kako je premuntao, svaka mu čast. On će da doktorira u ovom realitiju i 100% će biti pobednik realitija. Samo da ispuni još 2-3 cilja koja ima, ako hoće, verujem, verujem u njegovu igru i treba tako. Niko nije ovde došao s ovim devojkama ovde da se ženi. Nego je došao da otkrije svaku kakva je. I baš se pokazuju onakve kakve su. Sve do jedne. Tu ne izuzimam ni Miljanu. Ušao je Zola, je pozvan da dokaže da može da bude sa Miljanom kad god hoće. Dokazao je već jednom ili dva puta. Sad ćemo da vidimo do kraja realitija još koliko puta će to da bude. Svaka čast. Znači, zacrtaš, držiš se toga i to je. Možda Aleksandri nije imao ko da kaže. Ja sam Miljani i tekako pričala. A šta više, koliko je ne volim, jednom sam joj rekla.
ovde isto u pušioni, Aleksandra, šta god da je, da li te je ostavio ili te nije ostavio, budi istrajna do kraja. Budi istrajna do kraja. Nisam ja imala, ja ne pričam ovo iz neke averzije, jeste ona glupa devojka, ona ne razume, njoj će neko da kaže sad ovo, ona će to da uradi, sad ono. Ali ovo je ona. Znači, da nije ušao Filip Car, ona bi se folirala, ovu sezonu bi prošla tako kao folirantkinja, ljudi bi poverovali da ona može da bude verna, nikada ne može da bude verna i svaka čast Filipu. Miću, ja pričam sada, a ti sutra na nominacijama. Posle mene ustani pa kaži. Treba odnijem na Facebook, sad polako. Odron! Svaka čast. Evo što mi se ona kaže. Da li treba da formira Dejan ovde 10 meseci da laže da ga voli? Treba to da radi. 3 meseca da ga Rajviše voli. Kad je i kad su imali intimne odnose u izolaciji, ljubili su se, vatali su se, pipali su se dole, intimne odnose. Ovo je dokaz da Sandra, Aleksandra smeta svima. Znači, dokaz da djevojka da šta treba, koga ne voli sa njim nije tačka kraj. E onda je našla da kaže od sramote koju je uradila. Govor Marija Kurs morala žena rečenicu da bude foran 10 meseci je mala. Ja ostavljam Dejana, što ga nisi ostavila pre svega toga. Zašto? Čim si ušla u reality posle 5 dana? Jo, reci, volim da budeš iskrena, reci, reci. Još nisi ušla i stupila u bilo kakav flert ili odnos sa nekim muškarcem. E, onda se ostavlja momak i onda si ispravna. Ili pre realitija. A ovako, kad te on pipa dole, ti njega, pokrivate se, ljubite se, imate intimne odnose u izolaciji, posle toga ga ostavljaš, pa ti si prevarantkinja. Ti si učinila prevaru isto kao Dalila. A koliko znam, ona je Dalilu prošle godine optuživala. Pa se našla tu kao dobra dada, uteha, jedno drugo. Znači, odron. Odron, ženski odron. Ne, ne, neću se folirati. Tako je kako je. Jebi ga. Ej, takva.